Ovih dana slušamo da u mnogim preduzećima u Srbiji radnici štrajkuju. Kaže, nisu primili plate po nekoliko meseci, male plate. Kaže, nećemo da budemo jeftina radna snaga. Treba da znamo da su za vreme Nemanjića u Srbiju dolazili Nemci da rade u rudnicima. Za vreme čuvenog junaka Đurađa Kastriota Skenderbega dolazili su u Srbiju kao lege stranaca za novac da ratuju Italijani, Francuzi, Nemci, pripadnici drugih naroda. Tada je bilo druge vreme, Srbi su bili pametniji. Vreme se promenilo, Srbi su izabrali da budu robovi, neće da rade za sebe, neće da imaju svoje imanje, da žive kao njihovi preci, hoće da žive po betonskim kavezima, napuštaju sela da bi decu školovali po ovim atističkim debilanama i onda kukaju. Mali plate, rade za drugoga, znači nekad su bile gazde, Srbi su bili nekada gazde, sad su postali robovi, mnogi Srbi. Kuku, lele, ne valja nam vlast, ne valja nam, ne valja nam gazde, fabrika, mi smo jeftina radna snaga i tako dalje i tako dalje. Ja kad ljudima kažem da prodaju te betonske kaveze koji su kupili za vreme Miloševića za 20 maraka i da dođu na selo, naprave plastenik i da žive kao vitezovi, oni kažu, jeste Miroljube, sve tačno to što ti pričaš, ali tu ima puno da se radi. Znači oni bi da ne rade, da imaju plate, da neko drugi za njih misli, da neko drugi brine o njihovim porodicama. I onda kuku lele. Kaže, mi smo potpisali ugovor sa firmom, taj ugovor se ne poštuje. A molim vas, kakvi ugovori se poštuju u demokratiji? Pa smo potpisali kumanovski sporazum, jel je potpisan Dayton? Jel potpisano 1000 ugovora, nijedan se ne poštuje? Kad vi sa đavolom tikve sadite. Dakle, usaju svoje kljuse, treba biti svoj domaći, svoj gazda. Razumete, dođete lepo u prirodu ko naši preci. Na malo komadu zeljena, 5 ari možete sve da proizvedete. Ja živim ovde na jugu Srbije i pre mesec dana ovde je bila berba višenja. I sad ovi ljudi što beru višnje, pazite, beru za 17 dinara po kilogramu. Znači da bi zaradili 1700 dinara. Treba da uberu 100 kilograma višnje. Znate šta je 100 kilograma višnje da uberete? Pa to mečku da rodite. Se otelite da uberete 100 kila za 1700 dinara. Po najveće sucu, prži, razumete? I ja se vozim kolima, prolazim i gledamo te ljude, te mučenike. Ima deca pitu, je li tata, ko su ovi ljudi što se muče ovako na suncu? Reku, deco, to su ovi što su išli u školu. To su ti. Tako da, draga braći i sestre, nemojte da pratite modne trendove i da trčite u gradove i da budete robovi i da radite za drugoga. Treba da radite za sebe, da decu učite, da budu domaćini, razumete, da imate svoj privatan posao kao naši preci, da živite u prirodi, ovako ja počljivom, razumete, sednete, čitate pametnu literaturu, imate slobodno vreme, možete da napravite bazen, malo šetnja, nemate nikakve troškove. Živite ko vojvoda, razumete? Tako da, batalite te štrajkove. Kad vam gazda ne isplati prvu platu, brišite iz firme, nek dolaze Nemci, Francuzi, Italijani da rade po tim fabrikama, a vi radite za sebe, a ne za druge. I onda ćete biti slobodni i niko neće moći da vas ucenjuje, niko neće moći s vama da manipuliše. I bit ćete domaćin čovjek. A ovi koji hoće da budu robovi, nek kukaju, nek prave mitinge, nek se žale, nek kukumače kako im je drugi kriv, ne valja im ovaj, ne valja im onaj. Dakle, pamet u glavu i bit ćemo uspešan, napredan i jak narod.